Bog se javi. Evo, danas opet smo se okupili ovde na Hallandale Beach da bismo plivali za časni krst, no pre toga smo naravno bili u hramu Božjem gde smo imali svetu liturgiju bogojavljansku, nakon toga veliko osvećenje bogojavljanske vodice i posle toga naravno došli smo po običaju već po 8. put ovde na plažu da bismo tu se Bogu pomolili zajednički i naravno posle bacali krst za koji naša omladina pliva. Ove godine je taj srećnik najbrži, najspretniji bio Nikola Bjelajac i on je uzeo krst koji će čuvati narednih godinu dana. On će biti čuvar krsta bogojavljanskog, pa ćemo, nadam se, naredne godine ili će on ponovo da osvoji taj krst ili će neko drugi. U svakom slučaju najvažnije je da se okupljamo, da se Bogu molimo, da proslavljamo naše bogojavljenje i uopšte da poštujemo našu veru pravoslavnu. Nikola Bjelajac iz Banja Luke, živio sam u Čikagu 5 godina, međutim preselio se ovde prije 7 dana, tako da velika mi je čast ovde sa ocem Milanom i našom zajednicom u Majamiju da su svi ovde došli da plivamo i da pokažemo šta imamo i šta radimo. Naša vjera pogotovo jako velika i jako ustaljena u našem narodu, tako da mi je jako drago da je dosta nas okupilo se ovde.